Bol ne reči, pismo koje je Miljana Kulić napisala svom dečku Lazaru Čoliću Zoli stiglo i do produkcije, te ga je prenela u celosti gledalcima. Zola, ja sam tebe zavolila iz razloga što si ušao u reality kad sam bila labilna jer sam doživjela ono što znaš od strane Ivana Marinkovića. Mislim da reality zatvorenom prostoru čini svoje. Inače, napolju te ne bih pogledala, ne osjećam ljubav, poštovanje, pažnju, apsolutno ništa sa tvoje strane, kad sam sa tobom ja sam pogubljena. Takvu uopšte nisam potrebna realitiju. Ti i ja smo kao dva izgubljena slučaja. Željka viđaš samo prolazu, napisala je Miljana. Ne osjećam ljubav, ne poštoješ moju porodicu, nisi pažljiv, ne brineš o meni, svi su ti bitni od mene, iskorišćivaš moju emotivnu nestabilnost, napisala je Miljana. Nesrećna sam, nisam ispunjena i ne znam zašto te volim, a povrh svega, nemam ništa lepo da kažem u našoj vezi. Dobra si drugi, to je to, zaključala je Kulićeva.